Zdravo, dragice, dragici moji, i dobrodošli u moju novu kuhinju, moju špansku kuhinju. Danas sam se odlučila da podelim sa vama jedan moj mali recept koji kuvam obično kad sam na godišnjem odmoru i kad sam na moru. Ja smatram da ako ste na moru, treba da jedete morske plodove, morsku ribu i sve ono što se sveže može dobiti ovde. I ja sam sad došla sa plaže i na brzinu ću da skrabuđem neku večericu i danas ćemo da pravimo škampe. Škampe sam ovde našla jako jeftino, 10 evra je kila i to su baš oni veliki i to za divno čudo u Lidlu. U Lidlu imate tamo one kadice i možete da dovarite sebi onako baš na infuziku kod nas na merenje. Šta god hoćete, koliko god hoćete. I kažem, cijene su baš pristupačne, roba je sveža. Pretpostavljam da je sveža, jel? I ja sam se odlučila za škampe. Jako volim škampe i mene zovu Buba Gump nekad. Ili ja kad se namuri, ja samo jedem škampe. To mi je ono, baš volim i lososa jedem, ali to nema svuda. Jedu kao tapas, kao ono zalogajčići i lijepo je onako imati ovaj, recimo ovaj francuski hleb i sečete onako fino i onda lijepo umočite. Idemo da pravimo škampe. Ugrejemo, samo jedan tigan će nam trebati, ulje, škamp i beli luk. E sad ovo je ovde sve na mišiće, ali vidjet ćemo. Idemo da kuvamo škampe na moj način. U zagrejan tigan ćemo staviti malo ulja, tako da pokrije dno. I najbolje je ako imate maslinovo ulje. Ono mi je nekako najlepše. I zatim ćemo ovu kesu. Sad meni je to sve malo nezgodno, zato što nisam kod kuće. Znači ove škampe što sam kupila. Evo ih. Lipi ruzi. Još su malo zaleđeni. Ćemo staviti u vrelo ulje. Ja sad baš nisam sačekala da mi bude skroz vrelo, zato što su mi škampi još malo zaleđeni. Ima po koja ova ledena stankica. Pa bi mi onda jako prskalo. Ali uglavnom, to je princip. Znači škampice, škampice. Ja sam kao onaj Buba Gump. Samo škampe volim. Mislim, ako ste na moru, da treba onda da jedete i ribu, svežu i svežu stvari. I sad oni obično znaju da budu nekad i sivcasti, ali sad dok vi ih pražite, oni polako postaju ruzi. Onako to je varijat. Dobro da ima i tako, evo. I sad ćemo ih propražiti bukvalno minut do dva, ne treba vitre. I evo, bukvalno, za minut 2-3 ovako izgledaju i sad sam ja ovdje na jedvite jade isrckala malo belog luka sa ovim velikim nožom. Pošto nema ni prese, ni manjeg noža. I sad ćemo taj beli luk dodati u škampe. I lijepo premešati. I ćemo već umanjiti vatru. Da ne bude ovaj jako, da nam ne izgori luk. I sad malo posolimo, vrlo malo, malo bibera, čisto za ukus. I faktički to nam je sve gotovo. Ja sad tu ulijem vrlo malčice vode, bukvalno oko 2-3 kapljice vode. I tu ću malo da se skuva, da se skuva taj beli luk, da ne bude onako tvrd. I samim tim ove štampe poprime taj miris od te čorbice sa belim lukom. Vrlo malo i prokuvamo. I po originalnom receptu oni su sad gotovi, malo kad su prokuvani, ali ja volim vrlo malo da dodam neutralne pavlake. Znači one pavlake za kuvanje.
samo malo, onda mi nekako budu sočnije i mi volimo jako da umačemo, na primjer, ovde hlebić unutra, to onaj francuski hleb, on je dobro. Sad ako imate možete malo piršuna da, da vam čisto bude ovo lepše, ali evo, uglavnom ovo je gotovo. I evo i, gotove su nam škampice, evo vidite sad kako to izgleda. Sad to naravno može da se stavi u neki lepu činicu, neki ovaj tanjirić, nešto lepo. A ja ću ovako da probam da degustiram kao i uvek što degustiramo zajedno, da krkam. Malo je možda krupnije ovaj beli luk, ali ne mar, ja volim beli luk ako, ako je lama. Ako imate dobar nož, pošto ja ovdje nisam stvarno imala neki dobar nož nekim velikim, on to može sitnije. Ovo je sosić. Tu vam je što god lepo. Onako kremasto. Malo belog luka. Malo slano. Odlično. I sad škampica. Škampica vidim da nije prepečena. Nemojte i prepečena, će vam biti kao guma tvrda, nego ovako fino. Napola. Ja bih stvarno volila da ste ovdje kod mene da probate. Izvolite, ajte, u društvu ima ovdje dosta za sve nas. Toliko za sad, dragi moji, od mene, iz moje španske kuhinje. Htjela sam da vam spremim paelju i dogovorila sam se s jednim kuvarom, ali na kraju se nešto izjelovilo, tako da se nismo sinhronizovali i nije došlo na red. Možda neki drugi put, paelja je ovdje njihovo nacionalno jelo. A sada evo, škampi na moj način. Toliko od mene, pa se vidimo. Ćao, ćao! I sad ovako, dok ja sedim i večeram, pozadini crci, hoću jednu stvar da podelim sa vama još. U Deniji, ovdje sam vidjela, po meni, najlepšu ulicu u Španiji. Ne znam, možda nekom neće biti tako lijepo, ali mene je stvarno oduševilo i svaki put sam samo tuda žala, gdje god idem ja samo tuda prolazim. I uspjela sam da vam snimim jedan mali deo, pogledajte sa mnom, ja večeram jednu jako lijepu ulicu sa palminim drvećem ovdje u Španiji. Toliko za sad od mene. Ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.